U skladu sa naređenjima vrhovnog komandanta Vojske Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, svaki profesionalni vojnik mora da ima dva kompleta uniforme i nove čizme. Danas smo pokazali da je to upravo tako i sa zadovoljstvom mogu da kažem da u odnosu recimo na period iz 2008. i 2012. godine mi smo povećali broj kompleta naših uniformi za 3,3 puta, čizama za 5,2 puta, a imamo popunjenost sa hranom za čitavih 52% više nego u tom periodu. Svaki naš vojnik mora da ima dva kompleta uniforme, svaki naš vojnik mora da ima nove čizme, mora da ima sve što mu je potrebno za obavljanje svojih svakodnevnih zadataka. Vojska Srbije se oprema, Vojska Srbije i svaki njen pripadnik moraju da znaju da društvo brine o njima, da država brine o njima i da zahvalnost koju pokazuje ova zemlja se može meriti i po tome u kakvim uslovima radimo, kakve uniforme nosimo, kakve čizme imamo, kakvu hranu imamo. Vlada Republike Srbije računa na svoju vojsku, naš narod računa na našu vojsku i zna da sigurna, opremljena i zadovoljna vojska je garant sigurne i zadovoljne Srbije.